Pevačica Mija Borisavljević proslavila je svoj 36. rođendan, a samo za našu emisiju otkrila nam je koji su je sve maleri poterali na divan dan. Ekipa Toxic TV-a svratila je kod Mije Borisavljević na rođendan, a pevačica nam je otkrila kakvi su je maleri poterali na divan dan. Bojan mi je kao poklonio tortu za rođendan, doneo ovde u dva popodne, pošto je torta ovako malo visoka, oni su je stavili, ovi ljudi negde ovako nakrivo, torta se srušila. Znači, danas je neki maler. Znači, ne možeš da veraš. Tako da, ne znam, ljudi su mi zarobljeni tu da su okolo, u kolima, čak ne vide put, ne znaju nikuda da voze. Ja kao objašnjam, tu su baloni, crveni i zlatni, oni ne vide, znači, apsolutno ništa, tako da nemam pojma uopšte, svi su tu da okolo po brdima nekim. Dobro, ali ti si nasmejana, znači, ni ovo loše vreme ne može ti pogledati. Pa mislim, ne znam šta da kažem, stvarno, ovo su stvarno neke više sile, ja, meni je žao, to su stvarno sve ljudi koji će doći, moji najbliži ljudi, i onda jednostavno nemam nikakve sumnje, svi su tu i žao mi je stvarno zbog njih, neću ih maltretirati, mislim ako ne budu mogli da izađu iz kola i to ko ne zna da pliva ne mora da dođe. Rođendan ćemo prebaciti na reku. Ne možda veraš, znači strašno. Rođendan je počeo mini slavljom kod kuće koju je priredila ćerka Ema, a Mija nam je otkrila i da se ne opterećuje godinama koje su za nju samo broj. Ja sam ustala iz kreveta, Ema me sačekala sa onom duvaljkom, ono vrrr, znaš ono, tako da je bilo buđenje, Bože me sačuvaj. Jel ona više srećna nego ti? Pa da, jest. Ona može da broji godine, a mi ne znamo više. Pa da, ona ne zna, to baš da broji dokle ja imam godine. Jel se ne opterećuješ tim godinama, brojkama, nešto? Se to ne brine? Pa ne, majka mi je napravila tortu i kupila je one dve svećice ko 36. Ja kažem, ti si nešto pogrešila. Ovo nije moja, ja kažem, kako bre dete nije tu? Tako da, ne, to je bila šala, ne opterećujem se stvarno, zato što da ste me pitali pre 10 godina kako zamišljam sebe sa 36, ja bih rekla, evo sad baš ovako, samo bez ove kiše. Kaže da su joj nastupi veoma nedostajali, te nam je ispričala kako je prošlo njeno prvo druženje sa publikom. Druženje sa publikom, ušte taj osjećaj nama pevačima koji je u krvi, znači da izađemo na binu i da jednostavno komuniciramo na taj način sa masom, to je nešto što je bukvalno vrsta abstinencije, tako da bilo je nezaborano, ja sam se bukvalno, što kaže, ispalila ko raketa na bine. Njen novi album koji izdala krajem decembra, publika je odlično prihvatila. Ono što mi stvarno bilo drago za vreme korone, baš se dosta se gledala televizija i dosta se slušala muzika i tada mi je više nego ikada su mi stizale poruke kako je nekoga pogodila ova ili ona pesma koju možda jednostavno ljudi u toj brzini života možda nisu imali vremena da zastanu da poslušaju, uopšte da vide da je nešto izašlo, tako da stvarno po broju pregleda i po svemu, po tim nekim reakcijama se stvarno može primetiti da je ta korona donala onako veću pažnju na sve ovo što mi radimo. Pričaju po gradu.